Делегација Белгородског државног технолошког универзитета посетила је Нишки универзитет. Са ректором, као и са деканима свих факултета, разговарали су о унапређењу и конкретизацији сарадње, која је отпочела 2006. године. Желја нам је да са њима ставимо на озбрену сарадњу која би довела до учешће у различитим међународним проектима, gde bi naše kolege sa različitih fakulteta mogli da imaju saradnju koja rezultuje kvalitetnim naučnim radovima, ali i projektima koji su vezani za obrazovanje i poboljšanje procesa edukacije na našim univerzitetima. Kako je istakao rektor Belgorodskog tehnološkog univerziteta, profesor Sergej Glagoljev, osim realizacije projekata koji bi se finansirali iz fondova Evropske unije, Ministarstava prosvete i nauke Srbije i Rusije i studentske razmene, imaće značajno mesto u budućim aktivnostima. U nas davnje sotrudničestvo. Mi već odavno sarađujemo sa Niškim univerzitetom i posebno, znači ne samo sa univerzitetom, već i sa pojedinim fakultetima. I ta saradnja je veoma uspešna. U poslednje vreme je u Rusiji izašao novi zakon o visokom obrazovanju i upravo smo došli da vidimo šta možemo u sklopu tog zakona da na koji način bi unapredili tu već postojeću saradnju. Osim predstavnika Belgorodskog tehnološkog univerziteta, u Niš je došla i delegacija Univerziteta kooperacije, ekonomije i prava iz ovog ruskog grada, sa kojim je po prvi put uspostavljena saradnja. Savremene tehnologije pozvoljaju čitati lekcije online. Možemo realizovati predavanja na daljinu, pošto je to isto jedan od zahteva sada, znači u skladu sa novim zakonom u Ruskoj federaciji. Profesori mogu razmenjivati svoje predavanja. Vidimo početak uspešne studentske saradnje u vidu razmene studenata. Takođe pozivamo svoje srpske kolege da objavljuju radove u našim časopisima. Neke od aktivnosti koje su dogovorene na sastanku i koje će biti realizovane u narednom periodu su razmena studenata i profesora, učešće na naučnim konferencijama, objavljivanje naučnih radova.